samog dolaska na svet psihomotorni razvoj je najvažniji u životu vaše bebe. Šta je ispravno, a šta ne i kako postupati sa bebom kada je reč o motornom razvoju? Roditeljima je ovo najčešće pitanje, a informacije koje mogu dobiti mogu biti i kontradiktorne. To je posebno u onom slučaju kada se oslanjate na tuđa iskustva. Nekada i sami roditelji pogrešno protumače neke savete, a veoma je važno da znate kako da pratite i pravilno usmeravate rast svoje bebe. Zato je jedna od najvažnijih tema koju obrađujemo u školici Svet Mama pravilno postupanje sa bebom i motorni razvoj. Imali smo sreće da nas već 2,5 godine kroz ovu temu vrlo uspešno vodi moja današnja gošća, fizioterapeut Jeca Jelena Despotović. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Kako si? Odlično, ti? Ne, ja sam dobro. Za tebe kažu da si terapeut kod kog bebe nikada ne plaču na času. U čemu je tvoja tajna, Jeco? Pa dobro, nije baš da ne plaču nikad, ali se trudimo da ne plaču, prosto iz razloga što to nije dobro. A moja tajna je možda u tome što ja imam dovoljno strpljenja da sačekam. Inače, Jelena, ti nam dolaziš iz Medigrupe? Ja radim u Medigrupi, radim u Domu zdravlja i primarna zdravstvena zaštita nam je jako važna. A edukacije i širenje svijesti o tome koliko je nešto pravilno ili nije pravilno i pomoć u savladavanju nekih izazova, u ovom slučaju izazova roditeljstva, su nam jako bitne. Tako da i moja saradnja sa vama jednostavno proistekla iz toga, jer želim da pomognemo novim mamama, novim tatama, da kažem malo... Roditeljima koji su malo u ovom svijetu nesnađeni iz razloga što imaju puno informacija koje ne znaju kako da iskoriste. Došlo je vreme tehnike, tehnologije, interneta, čita se mnogo, primenjuju se na silu neke stvari i onda nemamo igru. Preskačemo igru, odmah uzimamo tablete, telefone, neke druge zanimacije su tu odigrale svoju ulogu, tako da nam je taj psihomotorni razvoj malo zapostavljen u smislu da se ne koristi pod, da se ne koriste podloge, nego prosto jurimo za ovim vremenom onako kako nam je to nametnuto. Zašto je baš važno to pravilno postupanje i šta to zapravo znači? A pravilno postupanje sa bebom je važno zato što se tako naš mozak uči kako da koristi svoje mišiće i svoje telo. Znači, mi se rađamo sa određenim potencijalom, da kažem, i taj potencijal treba da iskoristimo na pravi način. Ako mi dete ne podižemo kako treba, mi aktiviramo, na primjer, određene grupe mišića i možemo da izazovemo neke deformitete kao što je sada popularno krivošija ili tortikolis, zbog čega se roditelji jako uplaše, jer usled, na primjer, podizanja deteta samo na jednu stranu, mi aktiviramo samo jednu grupu mišića. Onda samo kroz usmjeravanje da to treba da se radi i sa jedne i sa druge strane, mi dobijemo jednu simetriju. Znači, nije samo bitno kada se uoči problem, nego je važno da naučimo roditelje da prepoznaju potencijalni problem, da budu jedan putokaz svom pedijatru, da ukažu na nešto što su primetili. Mi na predavanjima smo napravili takvu atmosferu da su one slobodne. I meni je to drago, zato što se puno toga reši na samim tim savjetima. Oni nekad dođu i na neke individualne vežbice kod mene u Medigrup. Imamo radionice koje jako često pravimo, tako da mi rešavamo to bez onog stresa. Stresa u smislu da se ne čeka na prijeme u bolnice, gde se onda pod utiskom drugih beba, drugih mama, plača, svega. Možda su zaista i mama i u stvari roditelji opušteni, jer kada pomenemo reč bolnica, negde nas asocira neku bolest ili dom zdravlja, a ovde možda imaju neku drugačiju sliku svega. Jeste, imaju slobodu, definitivno imaju slobodu i doživljavaju nas kao članove porodice. Ja mogu da kažem da smo mi neka vrsta savremenih kućnih ljubimaca. Sviđa mi se. Da, treba nas imati u svakoj kući. Znaš kako to izgleda kod mene? Mislim, mi se vidimo ovako, a se ne vidimo na našim predavanjima i časovima. Oni su puni pitanja. Puni su pitanja i onda dođu i kad dođu kod mene ovako lično, onda imaju tu slobodu da mi svašta nešto kažu zbog tog našeg neposrednog kontakta. I onda dođu i kažu, jao, šta sad nije u redu? Ono, vidiš da su isprepadani. I ja sad sačekam, znam otprilike šta će da mi kažu, da pokažu kao, jao, vidiš, ovako mi dete gleda, pa ovako ga stalno je na ovu stranu, ovako. I onda ja krenem polako, pošto već sve znam. Dobro, da li njega neko, da li vaše dete neko drži tako i tako? Jao, pa jeste, baba, dede, ja kažem, to je to. Pa da, ali kako ja da utičem? Ja kažem, ja ne znam.
Ja samo ti kažem, ja sam imala tremu kad sam par beba uzimala pred tobom. Da li ću pravilno posle troje dece uzeti bebu? I Vesi mi rekla i skrenula sam mi pažnju da nije baš najbolje bilo. Pa, Sram me bilo. Ja ću morati da ponavljam. Jeste, ponavljat ćeš razred. Ne možemo uvijek da iskontrolišemo. Nama, terapeutima, je lako u nekim situacijama. Mi smo prosto tako sami sebe obučili i to nam je ušlo u svakodnevnu aktivnost i svakodnevni život. Mnogo je teško da se za kratko vrijeme, jer deca brzo rastu, da se uđe u tu rutinu. Znam da kod nas u grupama zapravo ima mnogo mama koje nemaju problem. U stvari možda i većina naših polaznica je one koje rade preventivno i koje mislim da neće iz tih grupa izaći do prvog razreda osnovne škole kako je krenulo. Toliko im dobro ide. Znate kako to pristupanje prvi put bude sa strahom. Da li ću ja to moći? Kako ću ja to? Onda kada vide da je to u suštini vrlo lako i kada se opuste, onda im to prija. To postane jedna rutina i onda im znači tako malo da se ispričamo, da vidimo kako je, šta je. I onda kroz to, naravno, dete raste i svaki put ti imaš neku novu aktivnost koju možeš da uradiš, onda si srećan, naravno. I kroz tu sreću, radost, razumevanje, mi izvučemo, počnemo da hodamo. Znači, to poverenje koje se stvori, to je nešto za mene što je stvarno neprocjenljivo. Ja moram da kažem, da napomenem da to pravilno postupanje je apsolutno od prvog dana. Jeste, od prvog dana. Pa treba da vodi računa, isto često kažu, vi ste rekli na predavanjima da stavimo bebu da spava, najbolje da spava na boku, kako mi to da izvedemo, nama se dete okrene. Ja kažem, pa dobro, mislim, sve to treba da pokušate. Znači, bitno je da se ne zauzima stalno isti položaj, zato što deca, kada su mala, nemaju tu kontrolu takozvanu glave. Znači, glavica pada ili na jednu ili na drugu stranu. Ono što je najlakše kada ja kažem roditeljima jeste, gledajte, molim vas da stalno to bude simetrija. Znači, kada god vidite dete da se nešto iskrivilo ili nakrivilo, mi ćemo da vratimo to u jedan simetričan položaj. Često se dešava da je tu neki nepravilan tonus i tako da se to vuče na jednu stranu. Samo pozicioniranje, takozvano pozicioniranje, da kad držimo dete da to bude u određenoj poziciji, da kada nosimo dete, kada podižemo dete, to ide preko boka. Ja mogu sad uzmem ovu bebu iz ove ljuljaške, iz njihalice, ako nije problem, tamo da ti demonstriram. Može. Kako će i roditelji, na primjer, pošto je to nisko, znači i zaštitni položaj za roditelje. Ja moram da se zahvalim ovim njihalicama, jer u mom roditeljstvu su one i te kakva pomoć bile. I sad, kad treba da uzmemo dete, znači čučnemo, uzmemo preko boka i idemo ka našim grudima. E sad, sljedeća stvar koju često roditelji greše jeste što zarobe jednu ruku deteta. Znači, uzmu dete i onda zarobimo ovako, znači, našom rukom ruku i ta ruka je stalno prilepljena uz nas. I onda kada se dete spusti na pod, dete, rukica je stalno ovdje. Znači, deca posle drugog mjeseca treba da dovode ruke ovdje u našu u središnju liniju. Znači, nama su ruke uvijek tu, u sredini. Tako da, gledamo da... Jelena, mogu li ja to da probam kad budem bila baka, pošto sam zakasnila za edukaciju, pošto sam završila? Da, kako to mogu bilo loše da bake da budu. Ajde, ja ću da probam to s tobom. Ajde, da vidim. Kako bi ti uzela dete od mene? Pa, verovatno ovako i okrenula bi ga ka sebi. Tako je. Jednu ruku bi stavila ispod. I ono što je jako bitno jeste, vidiš kako se sad naginje ova glavica. Dobro. Tako često i držimo decu. Znači, a bitno je da bude uz telo da bi ta ako se glavica naginje, mi ćemo da ispravimo to, da to bude, znači, ili našim ovako, samo blaga podrška palcem. Aha. Tako. To je to. Biće odlična baka. Jeste. Biće super baka. Tako da je to neki položaj, znači da ruke imaju slobodu. Dobro. E sad ti meni opet daj bebicu. Znači kad su bebe male, ne bi bilo loše da ih držimo ovako. Znači u ovom nekom gnezdu. Jeste, i opet su ruke, jel tako, u središnjoj liniji. I sad kad sednemo, mi bez problema sednemo lepo i možemo da... Ta beba je toliko slatka i stvarna. Da nastavimo da pričamo.
Dobro, znači ceo prostor uopšte u kući gde beba boravi treba da bude stimulativan. Jeste. Ovde u prostoru sa nama je veliki broj igračaka. Da li možeš da mi, Jelena, kažeš i uopšte da skrenemo pažnju roditeljima kakve igračke treba da biraju za te prve dane i kako one zapravo utiču na psihomotorni razvoj kod naše dece? Igračke mnogo utiču na psihomotorni razvoj. Za početak je savjet da prva igračka bude lopta. Sad stalno postoje pitanje zašto lopta. E pa, lopta da bude mekana iz razloga baš što... Baš ovako kako je našla pa, u studiju. Jeste, i pritom je izvečkica. Znači, izvečka, prvo imamo stimulativni ovaj zvuk. Znači, prva stvar koju dete uradi reaguje na zvuk. E, i onda fiksira tu loptu i onda držimo malo da je gleda. Znači, opet se vraćamo na strpljenje. Za sve treba da imamo strpljenje. Obzirom na to da u početku su te šake ovako, znači često su polusavijene ili u pesnici, potrebno je da ih stimulišemo da se otvaraju. Lopta ih stimuliše da se otvaraju tako što prođemo... Oblik. Jeste, oblik i prođemo prvo ovako da oni otvore šaku i šakica će da se zaustavi na toj lopti otvorena. To nam je cilj sa loptom. I nakon toga da se lopta polako drži. Dete neće uhvatiti tu loptu pa držati sad čvrsto, nego će par puta i da je ispusti dok se ta gruba koordinacija ne usavrši. Kad usavršimo hvatanje sa loptom... To je, izvini, Jeco, koji je to mjesec? Kada krećemo da tu lopticu primenjujemo? Loptu možemo da krenemo da primenjujemo od drugog mjeseca, jer sa tri mjeseca se razvija taj hvat i počinju da hvataju, tako da od drugog mjeseca možemo da vežbamo. I uvijek kada se stimuliše dete, ona se stimuliše malo neki korak u napred, jer rešavamo izazove. Znači, nećemo, radit ćemo ono što je za uzrast, plus jedan korak napred ukoliko imamo potencijal. Jer znamo šta treba da razvijamo. Šta razvijamo. Odlično. Tako, tako da je lopta izbor broj jedan. Ja ne volim da preterujem sa igračkama zato što previše stimulacije isto tako nije dobro. Tako da ne treba puno igračaka, puno stimula se, jer onda neće imati pažnju usmerenu ka jednoj stvari, nego će se rasipati, a mi ne želimo da se rasipa. Šta je još korisno, šta je sljedeće što možemo da... Mene ovaj šreniš toliko raduje. Jeste. toliko je veselo i podsjeća na te dane. Jeste, ove igračke su isto jako ovako simpatične. Zašto? Zato što ima više, može da razvija više stvari. Prva stvar je to da uhvatimo. Onda druga stvar... Kasnije, negde tamo kad se usavrši hvat, od četvrtog, petog mjeseca, ne znam koliko si imala prilike, ali kad ovako vidiš dete u kolicima i onda se zanima sa jednom igračkom, zanima. Znači oni uzmu pa okreću, pa gledaju, pa prepoznaju, pa stavljaju u usta, pa vrate, pa opet gledaju. Znači, istražuju. Istražuju, jeste. Često i ne igračke, znači često će da istražuje rajsvešlus, etiketu i tako neke sitne stvari, jer počinje da hvata ovim vrhovima prstiju. Fina motorika? Jeste, počinje da se razvija fina motorika i onda su ove igračke, ove isto knjižice znači koje može da lista, da okreće, da prevrće. Meni osmeh jako... ne silazi s lica, ja se stvarno sećam tih svih knjižica jest. I tih onda ogledalo, igračke sa ogledalom, oni kad krenu da prepoznaju. Ovdje imamo jednu. Naprimjer, kada dete se rasplače ili u nervozi, ili ja ili roditelji ih odnesemo do ogledala, oni se odmah smeju, smire i tako. A sve što vam je neophodno od rođenja deteta pronaćete na shopter.com. Ovo što smo danas koristili od igračaka, a i sve ostale stvari koje možete vidjeti u našem studiju, od podloge, kreveca, garderobe, kolica, igračaka, možete naći na jednom mjestu. Loreli, podloga je uvek dobro došla za igru, za vežbe, za odmor, na mekanom i bezbednom mestu. Canpol Baby prve igračke za vašu bebu, od mekanih lopti koje smo pokazivali u motoričkom razvoju bebe, kocki, knjiga, zvečki, pa i glodalica. BBO prenosivi krevetac i ljuljaška. Infant bebe igračke poput guralice, glodalice, ogledala. Kids podloga Disney i kids igračke. Sve to možete pronaći na jednom mestu, shopster.com ili slikajte QR kod koji vas vodi direktno na stranicu proizvoda. A možete jednostavno i pozvati na broj telefona 011 45 45 400 i naručiti sve to što vam je neophodno od našeg operatera.
E pa, drage moje mame, dobro mi došle. Jelena, zdravo. Milice, ja sam vas itekako upoznala, ali samo preko malih ekrana, ali onog kompjuterskog, kad smo vežbali zajedno u trudnoći. Kako se snalazite uopšte kao mame? Ovo je prva trudnoća jednoj drugoj stvari. Prvi put ste... Jeste, Aleksandra, ja moram da kažem stvarno da nije bilo tebe, ne bi se ovako dobro snalazila. Mislim, to može sad zvuči zbog kamere, ali nije tačno, stvarno. Mnogo si meni lično pomogla, pričam u svoje ime, u doba korone, prosto izolacije, sam prve trudnoće gde je sve nepoznato. Ti si bila takva podrška da sam prosto tebi sam se prvo javila kada se porodila. Hvala ti. Hvala ti na tome. To mnogo znači zapravo ovo sve što radimo i ima nekog. Jeste, njemu se ne sviđa. On bi odmah neke vežbe da radi. Jeca, koliko si dugo kod Jelene na programu i neko tvoje iskustvo i... A ovo je već drugi mesec. Nisu dva zajedno, ali dva meseca vežbamo. Tako da, prosto sam nastavila bar sa njime da vežbam. Ja jesam vežbala u trudnoći, ali sada je sa njim. Ja moram da naglasim, Jelena, ti ćeš mi dati da si ti za mene jedan veliki heroj. I vežbanje u tvom stanju koje iziskuje vežbanje je za mene bio podvig i jedan, da kažem, onako i strah lični, jer si mi ti prva osoba sa multiple sklerozom koja je vežbala u trudnoći kod mene. Ti si se porodila prirodnim putem, bez epidurala. Ja mislim da si ti za mene bila u prošloj godini heroj cele moje grupe i to zaista mislim i naše mame isto. I jako mi je drago što si dalje aktivna i što to dalje isprovodiš na svom detetu. U stvari, znaš koliko je ta fizička, odnosno motorička sposobnost bitna u životu. Upravo vežbe su mi i pomogle da iznesem trudnoću na pravi način i da se porodim. Ono i prirodnim putem i eto. Sad jeste beba s malo, nije on požurio, u stvari on je u terminu rođen, ali je trebalo carskim rezom da bude. Međutim, on je rešio da... Ti si sve to rešio da bude kako ti želiš. Zaista, sam porođaj mi nije bio toliko strašan, tako da mislim da su vežbe učinile svoje. Dobro, reci mi, kakve su iskustva sa Jeleninim programom? Kako nam napreduje naš Kosta? Bilo je super, napreduje, radi vežbice. E sad, nekad neće baš da miruje, ali i malo bi da bude intenzivnije, da bude brže, ali odradi sve. Jelena, daj nam neku fazu za, da je kažem to, psihomotorni razvoj, od čega krećemo, od nekog podizanja, spustanja na podlogu, šta je već to? Sad ćemo Kosta i ja da demonstriramo nešto. Kosta nam ima sad 5 mjeseci i sad ćemo mi da demonstriramo kako to izgleda za ovaj uzrast. Ja ću da demonstriram kako bi se mi spustili na strunjaču. To Jelena odlično zna. Znači, idemo preko boka i idemo dole. Ćao, Kosta. I naravno, uvek dete tu, pošto je sad njima ovo sve novo, pustimo ga da se navikne. Pa gde si ti? Inače, komunikacija sa decom jako bitna. I to su znale meni kolege da kažu, ti se sa njima ispričaš kao da su naši vršnjaci. Tako da, evo, on je, na primjer, poželeo da se okrene ovamo, ja ću samo da ispratim to njegovo i on je tako se sad i opustio. I sad ću ja ono što sam pričala o boku samo da iskoristim u ovom momentu kada je on raspoložen i da ispratim samo kroz okretanja i faze, da probam malo da ga zadržim. Gde si, gde je drugar, ha? Aha. Znači, ovaj bočni oslonac. U ovoj fazi nam je bitno okretanje, položaj na stomaku. Evo ga, taj čuveni položaj na stomaku. Da. Malo ćemo da podržimo, da prebacimo težište ka butinama, da se oslanja više na šakice. Malo samo tu podržimo. Naravno, oni su puni pokreta, nemirni. Sad, kad imamo ovakvu strunjaču koja je interesantna sama po sebi, igračka nam ni ne treba. U ovom uzrastu ja volim da koristim loptu. Izgleda... Kakva je lopta koju treba da koriste, Jelena? Ovo je Pilates lopta, sad trenutno 22 cm. Tako da može ta lopta, može
može čak i ona obična lopta za igranje, ukoliko imamo u kući. Sve što imamo u kući možemo... Aha, dobro, aha, sve. Vidi, malo, mu je, malo teško, mu je teško, malo. Jeste. Spuštamo gasove, što je normalno i dobro. Pa jeste, moramo da se odmorimo. Roditelji zapnu pa ne znaju da kažu dosta. E tako, ja sam imala par puta o situaciji gde sam morala neke majke da molim da prestanu da rade. Jer mi je to bilo više. Deca se nisu bunila, ali mi je bilo previše. Je li tako? Aj. Aha. Da. I sad ćemo da vidimo šta to Vojislav zna. Zdravo. Ćemo da probamo sad mi da se opustimo. Što je lepo tu na toj podlozi. Aha. Kakvi su? Ja vam kažem da je on želeo da vežba, je? Aleksandra sve zna. To sve zna. Kako ne? Aha. Da. Bravo. Ma da, čim ga spustiš, on se opusti. Jeco, je li ovo neko prikazivanje kad imaš blizance, da? A ti si vešta i u tome. Znam da ti imaš u porodici... Dva para blizanaca. Dva para blizanaca. Da, da. E, zato si ti vešta tako. Ja sam bogata tetka. Evo, kada imamo situaciju da su blizanci, znači mama može da radi, da kažem, paralelno, koliko je to teško, izvodljivo? Imali smo situacije, izvodljivo, koje imamo, malo, malo pa imamo, hvala Bogu. I kako nam se snalaze mame? Snalaze se super, moram reći da tu učestvuju i tate. Pa kako da ne? Tako da, joj, Kosta, što si ti raspolažen. Hajde da probamo da ti damo ovo da se zanima. Evo zašto posle naše mame ne odustaju od časova, i to kažem, do osnovne škole. A, do osnovne škole nećemo da odustaju. Jeste. Opa, ode. Ja mislim da tu tate imaju isto glavnu reč kao moj sportista. Imam tata da tu radi sve vežbice, da on bude glavni fudbaler. Pa naravno, mi kao roditelji su uvek ponosni. Ajde, gde ste vas dvojica? Da? Će ovo da bude jedno fino prijateljstvo. Vidiš ove rukice što vuče nas. Znači, idemo napred. To je ono što ste meni rekla da ne može. Može. Znači, samo ovde. Bitno je samo da znaš način. Znači, tu da ih ne vuče previše nazad, jer... Pa, gde si mi ti pobegao? Ajde, i ti. Ajde, dođi, dođi. Jelena, koliko nam je puzanje bitno pred samo prohodavanje? Puzanje nam je mnogo bitno. Zato jer ne kaže da neke mame kažu, na primjer, moje dete nije puzilo, ali kako već to možemo da... Svako dete je puzalo. Može da se usvoji nešto ranije, na primjer, ustajanje da bude iz klečećeg da ustanu, ali pre prohodavanja puzanje je neminovnost, zato što je puzanje način kretanja, a kao što sam rekla, oni se kreću. E sad, neka deca kasnije propuze, neka su u tome veštija, ali puzanje se uvek desi. Može i da se krene sa stajanjem i bočnim hodanjem, ali onda su već svjesni toga da mogu brže da se kreću puzanjem, tako da puzanje bude definitivno nešto što se uradi. Puzanje je jako bitno zato što oni učvrste koordinaciju pre svega, učvrste taj pojam levo, desno, naviknu leđa na kretanje, tako da kod uspravljanja onda to dođe u jednu solidnu ravnotežu. Znači, Jelena, kada dete negoduje, onda pravimo pauzu, nastavljamo kad je ponovo raspoloženo, pretpostavljam kad je, da kažem, da bude sito, ali da opet i ne bude tek nahranjena beba, pretpostavljam da je bitno zbog bljuckanja. Da, da prođe bar jedno pola sata posle jela, zato što koristimo ove vežbice na stomaku. Ova mu je omiljena, jel da? Da. Zato što stimulišemo i okretanje, pa onda da ne bude neprijatno bljuckanja i da njima ne bude neprijatno. A ja ću da vas podsjetim da sve što vam je neophodno od rođenja deteta možete pronaći na shopster.com. Ovo što smo danas koristili je dostupno za poručivanje putem našeg sajta. Od podloga kreveca, garderobe, kolica, igračaka, sve je to na jednom mestu. Loreli, podloga koja je uvek dobrodošla za vežbe, za igru, odmor, na bezbednom i mekanom mestu. Campbell Baby igračke za vašu bebu od mekanih lopti, kocki, knjiga, zvečki i glodalica. BBO, prenosivi krevetec i ljuljaška. Infant bebe, igračke poput guralice, glodalice, ogledala, kids podloga Disney i kids igračke.
Sve to možete pronaći na jednom mestu, shopster.com ili slikajte QR kod koji vas vodi direktno na stranicu proizvoda. A možete jednostavno da pozovete broj 011 45 45 400 i naručite sve ovo što vam je neophodno od našeg operatera. Kada bebe dođu na svet, one su nebrušeni dijamant. Šta od njih napravimo zavisi od nas. Da zajedno uz nove teme edukacije sijamo iz dana u dan, sve jače želim vam svet mama i Shopster TV. Hvala vam što nas pratite i vidimo se uskoro.